slušalicu telefona u drhtavoj držim ruci, javlja mi se majka njena, ona nije kući. Došao sam da je vidim, recite joj da sam zvao i puno je pozdravite, to sam samo reći znao. Ostale su suze na mom telefonu, ne znam šta je s tobom, više se ne javljaš. O ljubavi moja, koliko te volim, ne smem da pomislim da me zaboravljaš.